Tri umetnice različitih senzibiliteta, različitih mesta rođenja, različitih godina. Svoju umetnost prikazuju pod zajedničkim krovom Galerije Niškog kulturnog centra. Katarina Đorđević diplomirala je na Fakultetu umetnosti u Beogradu, živi i radi u Nišu i redovni je profesor Fakulteta umetnosti. Larisa Ackov završila je Fakultet primenjenih umetnosti u Beogradu na odseku keramike i ima 11 značajnih nagrada i priznanja za keramiku. Mabel Bustos rođena je u Argentini, gde je završila studije skulpture i monumentalne skulpture. Danas živi i u Argentini i u Švedskoj. Ovo je moja prva poseta Srbiji. Vaš grad je ostavio jak utisak na mene i želim da se zahvalim gradu Nišu što sam pozvana da dođem i što sam ovde. Mabel Bustos radi sa različitim materijalima kao što su gips, beton i prirodni materijali, a centralna figura njene umetnosti je čovek i njegova interakcija sa prirodom. Moje skulpture predstavljaju ljude, ljude poput nas na različite načine i u različitim životnim situacijama. Neki su okrenuti sebi, neki žele da lete, neki pokazuju svoju slobodu. Svi oni imaju različite uloge, ponašanja i osjećanja, ali svi postoje u našem društvu. Izložba slika i skulptura susreti može se pogledati u Galeriji Niškog kulturnog centra do kraja ovog meseca.